Ovo je prvi susret Novosađanina Milana Mićunovića i male Merijem. Iako je nikada nije video kada je čuo za njen problem, rešio je da pomogne. Odlučio je da pređe put dug 1500 km kako bi prikupio sredstva za lečenje devojčice koja ima cerebralnu paralizu. Pa u razgovoru sa Miroslavom iz humanitarne organizacije Tate Novosađani, gde mi je on rekao da ima dvoje, troje dece kod njih, od čega je jedno ili dvoje su u principu, kažu, oni pokrili. Rekao mi je da je ostala Merijem, ja sam u principu rekao nema nikakvih problema, prosto mi nije bitno ono ko je, šta je, odakle je, tako da eto, nakon čega sam ga zamolio ako može da se čuje sa njenim roditeljima. Ti nisi čovjek, ti si Lukina. Nemojte, manite se. Manite se. Hvala vam. Ovo je strašnic. Ne znam, pomešano sve u najpozitivnijem mogućem smislu. Prosto nisam očekivao ovako nešto, začudilo prvo Mina danas kad me zvala i rekla da će me policija dočekati, misleći, rekao, prosto imam navigaciju, snaću se sam do centra, onda prosto neka pretpostavka šta može da bude i onda sam umeđu vremenu i saznao u stvari šta je, tako da mislim, ovo nije ni hvala, nego prosto neka ću naći način da vam se odužim. A Merijemina majka Amina kaže da je iznenađena Milanovom odlukom. Emocije su pomešane između sreće i toga da zašto je baš taj razlog. Ja bi najsrećnije bila da je neki možda malo lepši razlog, ali dobro. Hvala njemu, hvala vama, hvala građanima koji su došli da podrže Milana i da pokažu kakvi smo mi domaćini. Ono što je Milan uradio zaista šalje veliku poruku i govori o tome koliko je on velik čovjek i kao što reče Mericin deda, ti nisi čovjek, ti si ljudina. I pokazao je da, ono što već ponavljam danima, da humanost ne zna za naciju, ne poznaje ni jednu razliku. Delovi od Sjenice kao vamo, to mislim onaj Pešteri ako se ne varam i svi ti usponi, sva ta priroda, kasnije dolaskom ovde stvarno nisam nikad prolazio ovuda, ali sam malo reći bez reči ostao. Tako da ću gledati i sa porodicom prvi put kad budem imao prilike da bar da ih provedem kroz ove krajeve, da im pokažem kako je to sve lepo i šta tu sve može da se vidi. Merijem je u junu 2019. godine rođena kao zdrava beba, ali je u bolnici trećeg dana dobila infekciju. Sepsa se proširila na mozak i izazvala oštećenje, a 14 meseci kasnije ustanovljena je cerebralna paraliza.